Bonsoir, madame et monsieur. Moje poštovanje, gospodine, dobro. Gde stavljamo pobedničke? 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 Gde stavljamo da bismo rešili problem, u Skupštini smo iznajmili opremu za bojanje glasova
i konstatovano je kad je ta tehnika vrhunsko odradila da nas ima 17,85 prisutnika. A to je i suviše malo za jedno društvo koje pretenduje da bude neozbiljno. Još jedna nesreća nas je zadesila. Kod svinja vlada bruceloza, kod koza šap, a kod zečeva ptičji grip. Jedino kameleoni nemaju bolesti, imaju određeni problem s očima, ali tu je žiža pravi specijalne naočare da im povata poglede. Bravo, žiža! Iako u gotovo bezuzlotnoj situaciji, četvrto takmičenje u spravljanju pištija proglašavam otvoreni. I kao što je red, počinjemo himnom. Kad se svira himna, onda se stoji i peva. Thank you.
da nisam tako dugo bio ganut, ko što sam se večeras ganuo. I neću moći da učestvujem u takmičenju za diktijadu, da vam se ne bi krvi napio, da ste me ovako ganuli. A kako te žalimo, ble suze na kuše. Hvala vam za ovih 50 godina. A ja sam danas napunio 40. Dakle, šalo nastavno, odbor zahvaljuje i čestita. Rekao sam, ne postoji nešto skoro, sam video, upoznao sam vas pre godine i po dana, moj život je daleko bogatiji i lakši u ovom našem smrdigradu, dok je vas, dok je onog splava dole, dok je Tamiša, dok je ovog druženja, dok je diktijada. Nikada vam ovo neću zaboraviti. Svima vama, mili moji, ljudsko lice lepo stoji. Živi, zdravi i veseli bili. Hvala vam. Hvala. Pratimo okruženja u kome živimo, pravimo ludilo da vidimo ko je na kraju normalan. Ponašajmo se normalno kao da smo normalni. Danas želimo posebno jedno priznanje da uvolim, udelimo, ne uvolimo, potrebno. Jednom članu našeg kluba, koje čitavo ovo vreme, od kad postojimo, nesebično je dao visok doprinos. Nikad nije zaista žalio ni trenutka truda u svakoj akciji učestvo, kad god je bio prisutan. Hoćemo večeras, ovo je prvi član koji dobija ispred kluba specijalno priznanje. Doajenu. Kad ti kaže doajenu, onda ti je jasno gde si. Malo pa se na leđa i... Doajenu gospodinu Janko Zdravku, zvanom Morž. Specijalno priznanje za nesebično angažanje u svim ovim godinima, kao i ovome što je večeras ovde napravljeno. Beriću, daj poklon. Beriću, daj moru da dovedi, bre. Nisi bre, jesi se oboko, ajde budi uredan. Već joj dam, svirej će odmah, već joj dam. Da mu damo Rolls-Royce sa kockastim točkovima, ali to je već dobio. Dušan Berić je ponudio cvetni aranžman, to je jedna specijalna nagrada, mnogi znaju šta je to, ali nije u redu, taj poklon on mora da sedi i stalno da ga gleda kod kuće. Onda smo rešili da mu damo nešto originalno. Ti od nas kad dobiješ, ti dobiješ, tako. Da vidimo šta je to. Mora javno da se pomoći. Tako je, normalno. Nema tajni, nema prevare. Tem kad ima, no. Znači. Ja to znači što znači. Lele, je to za jednokrat upotrebu? Sladina.
Hoću! On je jedno tebe. Dao mi onaj, znaš... Čojsi! Druga! Ne, odmah smo zvali! Ovo je žeto polako! Ali nije cvetljena, zna, to smo prošli. Dobro, ajde, ajde. Strašno! Šta si ti to nama dobio? Nešto je mnogo modro. Da vidimo šta će nam dobiti. Ali da nešto lako prazno. Nije prazno, sigurno. Ja mogu da pretpostavim. Da nije kokoštaju. To su stari kocoši. Ni neki mačor za u februarsku parenju. Gdje vidi šta je. Šta veća i veća vidi. Jao, sad kad počne da odmotavam ovo. Ovo ima svašta i to je ambalažno pak. Nije to. Beriću. Koga je ovo? Misli se zajebo, Beriću. Nije ni ovo. Ali, dobro je to. Prihvatamo i ovo. Pošto naš drug Moki pije vinjak sa Coca-Colom, mi smo rešili da mu kupimo Coca-Colu. Idemo dalje. Dragi prijatelji, ovo je jedno jako veliko iznenađenje za mene. Poznavajući bramu, ne čudim se ovakvom spustu. Spustu, nije to baš prava stvar spustu. Pošto si naš počeo olimpijske igre, jel? Mogu reći da se lično veoma iznenađen i zadovoljno s ovakvim jednim priznanjem koji, eto, bavi se kulinarstvom iz hobija. Zato živeo sam da me moji drugari, moji prijatelji proglase kao doajenom. Puno vam hvala svima. U prošloj godini Klub 50 je zaista imao puno aktivnosti. Prvo smo morali početkom prošle godine da upišemo Gosumberića u školu kao pripravnika za boema. On je vredno učio i moje kolokvijume vrlo često sa nama zajedno. Nije baš prolazio, ali na kraju smo letno se organizovali polaganje. Imao je 11 predmeta od istorije, početka boemstva, društva, geografije, poznavanje prirode, matematike sa ovim kelnerima i tako. On je na jedvite jate prošao korumpirajući žiri, što je sasvim normalno, i on je danas prvi pančevački boem. A kakav je boem, vidi se, čak ni dve, tri nagrade ne može da natipuje da da pravo, nego pogreši. Aktivnosti smo imali prošle godine po 50. organizmu za 1. maj, to je najveći, šta smo ono radi, ono sa jajima, ono, najveće tucanje smo imali u gradu, A znate ko je pobedio? Ovo je žena. Da, ima svoje. Mi možemo da pričamo smo jači polo, u mojoj ulici sve babe ostale. Evo ovako, ja moram da vas podsjetim, ovo je četvrto takmičenje, do sad smo imali tri, vrlo uspešna. Šampioni dosadašnjih takmičenja su na prvome gospođa Lepa Jela sa onim visokim umetničkim delom u Marka Kulića napravila. Pobjednici su bili Goca i Mile s onim provokativnim nastupom, ne znam čije je to bilo, Miletovo ili Gocino? Gocino. A? Gocino. A kako se Bata zvao onaj njihov, onaj pikir? Eksponat. Eksponat, kako?
Ha? Kako se zove? Kako se zove? Gocove? Pitaj Gocove. Kako se zove? Kita. Kako? Kita. Kako? Cipica. Bila. Dobro. Prošle godine je pobednik bio Trša. On je napravio jedno rešenje Piktija, gdje pobedio zakon gravitacije Jovičkog Piktija, što je horizontalno, kod njega su stajale vertikalno, jedno je izuzetno rešenje. Da vidimo ko će ove godine da pobedi. Da bi se ova svečanost održala, moram samo da ne bismo zaboravili, red je da pomenemo ljude koji su nam pomogli, sponzori i sponzoruše u ovom programu. A to je, a i one su zaslužene, to je kao prosvetni radnici, uče djecu da se kecu. I vojnici. Dobro, lijepa, da. Prvo zahvaljujemo gospodinu Bajpasu iz Petrokemije koji nam je dozvolio, koji nas je primio u njegovu kuću. Ovako divan prostor, da povedemo jedno lepo večer. Zahvaljujemo se gospodinu Čedi Živojnici Pamleko, koji nažalost nije mogao večera da učestvuje. Baš mu žao, baš mu je bilo žao, ali on je sponzor, kao i svake godine, sponzoriše kifle i sir. Zahvaljujemo se gospodinu Bati Babiću, on je donio karton crnog vina, to što je mesila lepa jela, obično je Bukunović mesio. Rakije su razni dali. A nagrade u takmičenje večeras ide po određenim vrlo striktnim propozicijama, znate, ovdje nema laži, nema prevare. Sponzori večerasnih nagrada su za prvu nagradu grafike grada Pančeva, 9 grafika, gospođa Nada Onjin slikarka. Druga nagrada je knjiga gospodina Nikolića, knjiga, on je kroz Pančevac, Pančevci znaju, ovi sa stranu ne znaju. Čitavom našem gradu, svima nama čitavcima, godinom uvaljivao patku i knjiga je iz te oblasti. Možda će neko sa strane da dobro, to samo nije. Treća nagrada je Šešir Banacki, dodeljuje radionica Moj domoga. A što se penjer Piktija tiče, to je uvijek iznenađenje, jel tako? Za najgore Piktije, to je na kraju. Večeras ovdje, pošto mi napredujemo, evo, večeras za nas snima dvorski fotograf, gospodin Steva Dejanović. Kad može samo da snima, može i za nas. Napredak ovog kluba je enormno. Inače, slava kluba se širi. Ovih dana se nešto desilo da je u klub slatira ova čuvena, ova baba, kako se zove, Carla Del Ponte, i raspitivala se za mladića. Kažem, što ti došao kada mi nema veze s tim, neki krijevo, mi ništa ne krijevo, naproti mi je svi obor, ne, traži mladića. Svi imao mlađu, kažem, svi imao mladića. Ne, dosadila mi, mlađića, mlađića, kažem, pa ima mlađe, kažem, ne, mi on nije mlađe. A mladića hoćeš, kažem, nosi se bre dje za tebe. Ja kažem, kod nas u klubu 50 nijedan nema, ispod 5 banki, to si pogrešila dresa. E, gotovo, jedno sam mi otjerao. A od Pankovića odustala? Molim? A Pankovića? Pa nije, ne, to je dobila. Dobila je. Od Pankovića je dobila. Videli smo tamo prošle godine kad smo nosili Piktiju u Del Hag da Da znam. Da, pratimo mi tu situaciju. Ova sirota Pamela Anderson mi cijele godine pravila probleme. Malo pa zove telefonom za one čuvene bato što me obtužio mere da nisam znao da uzmem otiske, pravilno, pa ne samo to, nego skupila i drugarice. Navalila na mene, broj, neću više se javljam, i ovako mrzim telefon, što se javljam na telefon. Kad uzme Svetlana i kaže, ne brinite ništa, znam ja njega,
Ma kakvi Mirenko jagnje, bre, pamuk duša, znaš. Ma bezopasan totalno, na, nema šanse, pa poznajem ga, bre. Telo, dušu, dušu, telo i nedelo, sve mu znam, kaže ovaj. Pa kad je to ona rekla, više me ne zove. Tako sam se oslobodio. Da bi ovo takmičenje moglo da krene, a vremena ne da nemamo, nego vremena mi imamo, mi ne žurimo nigde, mi moramo da formiramo žiri. Propozicije su poznate, žiri je apsolutno korumpiran. Da odkupim do kraja, da razliku u ovom društvu, gde se svi žiri poliraju, svi primaju ispod, ovde sve nudite javno. Biće vam mnogo lakše na duši. I svako ima pravo sve što može da ponudi, nastupi i da traži pomoć od svakog učesnika u borbi protiv njih, ovaj, da bi osvojio nagradu. Obzirom da mi tu nećemo puno da talasamo, provereni su provereni, predsjednik žirija je nadasve poznati gospodin Mata Babić. Prva pratilja je gospođa Nada Onji, da već deli grafike, a i pokazala su pratilja, ima talenta. A druga pratilja je čuvena naša Žiža je. Plan programa je ovako. Idemo prvih pet cvitija, pa idemo jedno kolo za žiri i za narod. Pa ide večera, ovo mi je pao, kaže, u tamišmu, ovaj, lovili smo ove mrmote, znate, imamo jedan predivan paprikaš od mrmota, ali je, kad je sa splava to prenosio, ovaj, ima jako nezgodan, onaj moj satro se kakav popio i sručio, i onda je morao da kupi junetinu i da tamo, ovaj, a kupi neku konjetinu, a Dule Perić mu klao neke koze mrtve, pa mu i to pomogao. Ajde, nemoj da me zgadiš sad. Koga će gadiš? Pa mi smo stvarno klali mrtve koze. To niko nije radio. Imamo sve doke. Lako je da kada će žive. Imamo sve doke. Ovo je treći žir. Treći član žirija je gospođa Žiža Atanasovski. Bravo, Žiža! Čuveni žirle! Kad se završi program takmičenja, ide normalno, dok žiri radi, onda idu one sportsko-zabavne igre. Što kaže Žile, posle igramo Žiža, kaže igramo trule kobile. Kad je to malo ne evociramo na detinstvo. I osam. Da ne zaboravim, nisam ovaj za ništa zaboravio. Žiri nek se psihofizički pripreme, takmičari nek se spreme, da uzmite mesto, muzika neka krene, da nam pipa. E, još jedan, zaboravio sam kažem, jedan od najvećih sponzora je muzika. Da. Muzika, normalno, naši drugari uvek da nas sviraju. Malo mi je, to je 200 evra. Kad daju, daju. Kad daju, daju. Molim, izvoli Beriš. E, u međuvremenu, molim momke, za sve dame, uzeli smo po cveć. Molim momci, uzmite cveće, podelite našim damama, da one vide da mi ih uvažavamo. Ne da mu, samo da ih teramo na peru vešovi. Ona kruga već godina. Spaja nas jedna reč. Spaja nas jedna reč. Vidite ovdje šta piše. Jedna reč da spaja sve. Piše Piktijada. Moj drug Perić, prvi diplomirani bojer i priznati bačevački, dugo je razmišljao o tome šta ova reč u sebi sadrži. I došao do zaključka da je vrlo bogata, vrlo sadržajna, razmišljajte malo o tome.
Da bi malo se povinnije ovo prikazali, ja ću da zamolim Žuleta da nastavi. Sljedeća. Piše lepo, mogu, ali ne moram zajedno. To je duvena seksualna definicija kuma 50. Mogu, ali ne moram. I još možemo, ali ne moram. Da ćete možete. Ovdje ne tu ne. Mogu, ali ne moram. To je poznata fraza naše druga brane koju svakoj prilici... Na seksualnoj masi. Mi još možemo, ali ne moramo. Eto što ne moramo, to je najveće pravda. Mogu, ali ne moram. Sad smo bili mladi, moramo. Sad ne moramo. Idemo dalje. Jedne hrabre noći, kad je gospodin Vrana skupio hrabrosti, da priđe svojoj odabranoj, ona je uzviknula. Ne, još sreće, nema sreće. Zapanjala. Piše, pih, ti, pih ti jada. Opsa. Piše, pih, ti jada. Jel' tako? Da, da. Razvojeni. Imali smo ovdje pih ti jadu, ovdje, jel' fali nešto? Ne fali. Ništa ne fali. A razlog zašto je to pihtijada je ovo. O, evo. Brana i... Ne čepaj. Neću. Čepamo. Jao. Ne čepajte, brano. Čepaj, brano. Da, to ne vidim. Ima odmah, ima odmah da dokaši u poljski klobi. Ne. Od jada ne vidimo ništa. Ti si jada. To sam ja, jel? Sve ima bradu, fali šešir je. Tako je. Epilog. Gospodin Bojan Mačevački je razmišljao kako da vrati svu muku i on je došao do zaključka da je pihtijada u stvari prvi korak krenuo od ovako. Izvoli, brate. Tako je krenuo, da, da, da. Po novom planu onda sam počeo grupi sektor. Evo, ovo ima duravište. Gledaj malo kako sam izgledao. Gledaj malo kako sam izgledao u boljim danima. Kad sam uro. Pati malo. Ja da ga vidim. Ali ovdje su tri dana. Thank you.
Ko je prvi, Frano? Ko je prvi, tako će? Koji nas godinama uveseljava, koji nam poklanja u dušu, rešio da se oduži. Puta 10 hoće da vas spilni telefon. Obzirom da ga nikad nemaš, kod sebe da dobiješ telefon. Hvala, hvala. A još veća nagrada, mi smo rešili da vam poklonimo jedan automobil. Tu! I tu si u krizi. Hvala. A da bi muzika, savremene tehnologije su patentirale jedan novi proizvod, da bi muzika mogla da radi bez prestanka svim članovima, orkestra poklanjamo, pelene, kad im to stavilo, mogu da sviraju to kraško, o tako? Ovo je za muziku, izvolite! Izvolite, ako smijem da se obratim. Eto, otači. I krećemo takmičari. Molim takmičari da se spreme. Takmičar broj 1, čuveni Zdravko Morš. Molim vas, kako krene broj takmičar? Puna podrška, nema sedenja. Sa njim pratimo vas. Trebamo svi, pratimo Mokija. Čuveni, čuveni, Lovac, Ribov Lovac, Kuvac, i Švale, u Tenzi. Ali moje su bolje pite. Zašto bi on pobedio kad su moje bolje?
Molim? Do testa, malo pa više. Šećer, testa i... Makaroni, makaroni. To voli, želi, znači, obeća. Nemam to. Evo, i bundeva. Molim vas, žiri meni bundeva. Takmičar broj 2. Evo, Berić, da donosi stan, jer ti stiče vreme, Berić. Campioni.
Vrata, tamo se nalazi ogromna lova. Ali pre toga mora da izvadi ovaj papir da pročita kako se to radi. I šta će dati ko žirijemo? Ne. Hoću. Ne. Sve je. Sve je javno. Sve je javno. Otvori, uzmi lovu i gotovo je. Eto ti. No, ajde da otvorimo. Žirije je tako pristaj. Ima. Ovako, ovako vuci. Čekaj, čekaj. Ajde, Bato, podalo, da se dođe do love. Here we go.
koji ne smije da bih broj. Ovo je 6. Ovo je 5. Kum Višnja, gost iz Kovina. Nije bio, nije bio dvojka. Višnjevac, evo ga. Žute boje zbog ljubomore Vljoprnja. Oni ne znaju šta je pitijada. To je ljubomorijada. Ljubomorijada prema... prema dotičnoj piti. Tako je. Ljubomorijada prema dotičnoj piti. Sigurno sam najbolj, onda mi to i ovoj kofri, to ništa. Čili ne zna da pliva, pa se malo kavi ovim vodama ovo. Ovdje svi zapisuju broj 7, nešto se krupno događa. Čuveni četvorostrik Pavković, pošto nam Zorica nije tu, trojka juri kroz noć. Pavkovići. Neka sve
Naš Banat je ravan, a nebo je veliko, a putevi nam neravni. Taljig je tandrču, a u taljigama sedimo, ispijemo vina, možemo da mezimo. Na stranicama neto stoje, tamburaši nas prate, veliko nebo iznad nas koje nam ravan. Bravo! Ova je kombinacija Taljige i Dijakjera iz 1926. godine originalne sepane. Nemojte da mislite da nema mito. Javno. Za predsjednika. Pazite kako otvarate. Nemoj da padeš da site stvari gledaj baško tamo. Znači preko Oranja sam idu. Za gospođu Nadu. Da. Za moju drugaricu Žižu. Ne. Sve sam vam dao, dušu, telo i ne djelo telo. Da pušim! Ti su meke forme, to su ženske forme. Da, još je ovo. Dobro znam. Ja smo kod devojčice. Pa, Maja. Daj, zumire, da vidim. Da meni slonče. E, dobro. Prvi put, živi. Idemo, sljedeći takmičar. Bato, koji je red? Broj. Čovjek koji je prošle godine imao najbolji nastup ovdje, apsolutno, ali zahvaljujući što je bio malo u dopingovom stanju, moj kum Steva, čuveni kum. Ajde kume, ajde mozika. Zavoj ljubim svoj, najvešću zemlju.
želim da predstavim ja svoje delo. Ko nije čuo, da ponovim. Zamolio sam muziku da mi dozvoli da predstavim svoje delo. Polako. Prvo, ja sam stariji čovjek, nisam mnogo star, ali ne mogu bez podsjetnika. Moram ovako. Dakle, ovako, kao na ostalim kongresima, gospođa Žiža to zna. Šesti kongres. Znači, neko mora da da uvodnu reč. U predstavljanju svoje politike i svoje ideje. Dakle, ovako, dragi moji prijatelji i prijateljice, ja sam konačno, posle ovih godina koje su prošle, konačno shvatio da u ovom nadasve nepravedno i nepošteno takmičenju, bar kada je živi u pitanju, lova ne igra nikakvu ulogu. Zato sam odlučio da ove godine utičem na vaše emocije. Da vidim kako to. A da, kume zastranija si je. Gospođa Žiža. Ja. I gospođa Nada, opet su mi napravili jednu sitnu pakost. Naprimer, ja sam shvatio da su gospođa Žiž i gospođa Dobrila prije dve godine presudno uticala da prvu nagradu dobije pištija pod nazivom TZV ili kako se već piše, Kita. Iz toga sam ove godine ženskom delu žirija odlučio da poklonim po jedan porno film. Mislim, baš nije nešto porno film, ja bih molio da gospođa Nada i gospođa Žiža pogledaju šta su dobili. E, dobile! Tako da, ovaj disk koji sam vam poklonio, u stvari nije porno film, to je jedan predivan koncert i nadam se, kad ga budete pregledale, da ćete se kajati što mi niste dodelile nakon. A sada bih želeo da se obratim ostalim članovima žirije. Vi mislite da je samo jedan? Nije jedan. Ima ih nekoliko. Prvo, mom dragom prijatelju, koji je do sada dva puta uspeo da uvali Fenjer nagrade mom kumu i muzici, gospodin Dušan Belić Korostasti. Molim da priča. Dođi. Dođi. Ja bih molio samo da bih malo prisutan, ništa više od toga. Drugo. Moj kum. Ovde. Prijatelj i drugar. Na kojem sam proveo pola decenije. Ne, pola veka je. Pola veka. Mnogo si se rano rodio. Kao i ti, naravno. Koji je iskoristio svoj uticaj na žir. Da dotično Beriću prošle godine uvali tu Fenjer nagradu, prestižnu nagradu, jel?
i njega molim da ostane tu prisutan i na kraju gospodin i čovjek kojeg poznajem relativno kratko, ali koji je postao moj dragi prijatelj, a to je predsjednik Živarija, gospodin Mata Babić. Okreni list. Sad ću da ih pljujem. Znate kako to izgleda? Kad nekome slika visi na zidu, to znači da je uticajan i poštovan. Zato neka se moji prijatelji osjećaju dobro kad vide ovo što sam im ja pripremio. Gdje ću ja sve ove poklone staviti? Da. Gospodin Dušan Berić, imate priliku da ga vidite. Dragi prijatelju moj, molim te da intervenišeš kod žirija i da prineseš da uzmem makar bilo koju nagradu, neku, makar penje. Čekaj. Jeste čuli? Sljedeći je moj vrli kum. Ko je zatajio? Bogunoviću, nemoj da me dekoncentrišeš, molim te. Moj kum, rokojen po vokaciji, po rođenju, dobija sličan poklon. Lele majke! A to je opet jedna fenomenalna slika. Sve ima. Kako mladi perspektivan čovjek propada. Hvala. Kume, ja se nadam da ćeš i ti uticati na... Hoću odmah. Ej, uvali ti neku nagradu. Neku nagradu ovom kumu. Ko bolji nastup ima od nas? Svaka ti čast. I na kraju... Predsjednik žirija. Znate, fotografija je jedna vrlo interesantna stvar gde uhvatiš detalj u životu i nikada ne poveruješ da ti se to dogodilo. A jeste. Dokaz je o... Gospodine Bato, sa zadovoljstvom vam dajem ovu fotografiju da vam visi na zidu, jer ste uspešan i poštovan čovjek. Ja bih povedal da mi ne visi, nego da mi stoji. Ali ne fotografiju. Na kraj, posle svega, pošto sam podmitio i žiri i sve uticajne faktore, želim nešto da kažem i o svojoj pifti koju sam ja napravio. Znate, najgore je kada vas na pifti javi ne pomeni. Što se meni tri puta desilo. Može, interesantno. Poželeo sam da napravim pihtiju pa će biti najgore. I iskreno rečeno, moja pihtija ima radni naslov Zagorela pihtija.
Nemojte misliti da se šalite. Ona je stvarno zagorela. Ali, probajte. Možda će vam prijatno. Da. Prijatno. To su nova iskustva. Bravo po me! A sada, oni za koje ne znam kako će uspjeti da animiraju ovaj žiri, nastupa muzika. Ja bih se samo malo zahvalio vama na svim, ali ovaj, do sada smo uvijek bili tako trećeni kao poslednja nagrada, te Fenjer, ti tijer, pa smo rešili do sada, bi rekla Milka Babović, umjetnički dojem da napravimo, pošto ne znamo da pravimo piti, ali bo nešto da pravimo da bude lepo. Da, ajde da pravimo. Pa bi molio naše dame ovdje koje uvijek nas vidite, da vidite i stranku, dođite sad. Molim vas dame vas, ako da ustanite. To je pesna grupa, jel? Pesna grupa. I da, što ne rekla ovdje najskusnijih i naj... Najbolje ispratite. Vidite za piti. Samo. Samo. Momak koji slavi pet banki, koji je tečno na granici preloma u životu, ovaj, da li da pređe u narednih 50 godina ili da ostane u ovima, a bolje da ostane u ovima, nastupa Gosan Žule. Thank you.
Mesdames et messieurs, c'est là Pierre, je suis Michel. Oh là là. Dame et gospodo dragi, prijatelji, dugosa misio, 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 da li da nastupi večeras ili da ne nastupi? Sa mojim pitijama. A moje pitije su 11. Feuerbachova teza. Kada sam ih pravio, ja sam sofisticirano prišao izvršavanju tom zadatku. Ovo možda niste znali. Pihtije moraju da se prave neparno. Ili jedan put, ili tri put, ili pet puta. Nemoj da se igrate da samo dva puta pravite pihtije. Zaista. Ove pihtije koje sam večeras napravio su napravljene treći put. U toku ove zime. Ja pihtije kad pravim, ja ih pravim u vešalcu. Zašto? Zato što moje pihtije, ko je jedan put proba, taj zna šta je pihtija, šta je život. Ja zato to pravim u vešloncu, jer ko je jeo moje pihtije, taj više neće probati ničije druge pihtije. Sigurno to, verujte mi na reč. Ja imam jedan problem na mojoj slavi, da prostite, ja malo postim, malo ne postim na Svetom Nikolu i kad napravim te pihtije, ljudi dođu, najedu se pihtije i ostane i prase i čurka, ostane i dipo koji šaran i sve. I sada jedna lepa pesma uz ove pihtije. Marijano večera ipak lezi, Marijano večera ipak lezi, a ja idem dušo moja gde mi srce teži, a ja idem dušo moja gde mi srce teži. Marijano, moj biseru mali, Marijano, moj biseru mali, drugi su te dušo moja meni obećali, drugi su te dušo moja meni obećali. Marijano, Marijano, nije nam od Boga dano. Večeras učestvujem van konkurencije, a žiri, ako ima duše i srca, neka kaže da moje pitije nisu najbolje. Jedan od žirija će videti kad stigne kruče. Će videti svoga Boga, ako tako ne bude. Ja sam siromašan umetnik i ne mogu da potkupim žiri. Sem jednog člana koji će dobiti. Što će dobiti? A to ste ja ga obećava. Žiži ne mogu ništa. Gospom Bati da dam para, on ima već to. Boga častio i novcima i pameći i lepotom. Ne mogu ništa da ga častim. Mogu da ga častim samo jednom lepom pesmicom. Slušajte, vršnjaci moji. U mom selu
Dobri ljudi, dobri ljudi, dobre žene, dobri momci i devojke, svi valjani, osim mene. A ja Kuja i Bekrija, pa se šeta po birtija, ali ipak se nađe lane. Što uzmiše za me? Mnoge čaše poistija, pio vina i rakije, mnoge glave porastija, pa i moja cela nije. Svirajte mi, tamburaši, tamburaši i gajdaši, pa ipak se nađe lane. Što uzdiše za me? Ima osam i manje, i manje, a i znanje, što sam imao, sve sam spisko i dopao sasvim nisko, ali dalje teram kera i birtaš mi već zamera, ali ipak se našlo lame, što je pošlo za Devojka je bila lepa, ja lep nikad nisam bio. Devojka je bila mlada, ja mlad više nisam bio. Devojka se smejala, ja sam bio, ja sam bio. Devojka će tek da bude, ja sam bio. Ja sam bio. Devojka je bila lepa, on lep nikad nije bio lep. Hajde na čas. Svrati, druže, da te pitam, kome njene ruke mašu ove noći dok ja skidam? Noć je pala, kola stala, konji brani, pa vrata su zatvorena na meani. Nikog nema, krčmar drema preko stola. Mi smo, druže, dva poema, daj nam litar alkohola. Pričao sam ti o proleću i o cveću. Možda čudno, možda grešno, možda čudno. Ti tunula ko u sveću, sve ugasi uzaludno. Ne sećam se ničeg više. Pamtim samo bat koraka koji nam se razvojiše na dve strane od sokaka. Ja na jednu, ti na drugu, rasta smo se bez svršetka, tad prosvirah, ja kroz tugu, pijan zvižduk mesto metka, idem tako bez zaklona do žulice koju pljujem, pitam sebe, zna li ona u šta sve ja ne verujem. Hvala. Ambroš Ajdor. Gospođa Vesna Begović. Nema me cijelo, nego sam ja.
Ovako se kuća teče u kafani svako večer. Ajde, neki dela, znači kolima. Ajde, neki dela, znači kolima. Udugaška kao naša rada. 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 Udugaška k
znamo te ove. Samo što ostalo. Pa što ostalo, budi bio čaj. Yeah.
I ljubi bijelo, jagnje moje belo, ljubi me jelo, jagnje moje belo, jelice, dušo i srce, jelice, dušo i srce. Thank you.
samo za momu stvar. Hvala. Šta je sa
srce i duša. Veštom ću nama poluje izika. Veštom ću nama poluje izika. Ne idi se i biti bolestnika. Ne idi se i biti bolestnika. Rezultati su nepoznati još čak i za nas koji smo sakrili malo. Ja hoću nešto da vam kažem prethodno, da mi u žiriju obavljamo funkciju koja nam je dodeljena, žiriranja na ovoj PTR. Međutim, neki su malo pogrešno shvatili pa su nam se tokom godine obraćali za razna pitanja. Ja moram da iznesem i neka pitanja koja mogu da vam budu interesantna, koja nisu uvek u djelokrugu rada žirija. Jedno od pitanja je bilo gospodina Brane Pavkovića. Obratio se meni sa molbom, ovako za mene malo čudno, ne znam se zaprepastio, i pita me, kaže, da li, kaže, vi, Bato, možete da mi nešto pomogne? Pokušat ću, rekao ja. Kaže, ja bih teo svoju suprugu da upiše na fakultet. Zašto sad na fakultet? Meni nije jasno. Hajte, Brano, recite mi malo preciznije zašto, kako znam. Svetlana obavlja sve poslove kako treba, ali šta će sad fakultet? Ne treba je školska sprema za to. On je nešto mrmljao, ja ga malo nisam razumeo. Ne znam nija zbog čega, ili je bio umoran ili ovaj... Drža čašu, evo sad ga vidim, još sam mi izgleda umoran kao i on. Nešto mi je objašnjavao, ja sam to malo shvatio. Šta je, kažu meni, ja sam, kaže, postao deda, a Svetlana baba. Dobro, rekao, vino, lepo, imate unuče i tako dalje. Ne, samo je ona postala. Ne znam, ova dobacivanja ovdje, on je to meni rekao, tako je. Kažem, dobro, nema veze, a šta to?
Ma kaže, molim vas, imate tamo neku vezu, pokušajte da upišete za nju na fakultet. Dobro, nađemo neku vezu na defektološkom fakultetu, da tu nam tu ipak najbolje i njemu da pomogne kasnije malo, nešto oko bude trebalo. Međutim, nema, kad sam ja to sve pronašao, ja zovem na mobilni telefon, normalno da nam se ne javlja. Šta je, osim Brana, javi sam mi. A šta je, što se ne javljate? Ma kaže, imam problema sa Svetlanom, neće ona, neće. Pa dobro, rekao, ako neće. Pa dobro, Brano, zašto jeste, ja to nisam razumio. Kaže meni, osim Brana, ma ne mogu više da spavam sa babom, hoću sa studentkinjom, ako može neka. Ja sam ga malo razumio šta je to. Ali sad da vam kažem, Svetlana se nečekala. I prolazi neko vreme. Kad se meni javlja Svetlana? Hajte, bato, prože s tim fakultetom, je li gotovo to? Kome vi sad zavite kako je to bilo? I ja vas molim da, ako imate nešto da pišete, možete mailom, možete faksom, možete već sad da pripremite ovaj novac. Ne, pitanje. No, sada, mi smo opet ovaj on brand. A zvoli živi nekako pomogne da ja to radim kao kad živo da ovdje sam. Može, može. Pa ne, znam, bravo, teže. Može samo apoteke zatvorene. Jel ima tu lego? Ima, apoteke zatvorene. Radi, apoteke zatvorene. U apoteci ima lego. Ima dežove. Ima leka, ali za leka. Samo ajma kamar. A mi smo za ovo večer imali jedan vrlo prijatan i delikatan zadatak. Mogu vam kažem da sve ponuđene pitije na ocenjivanje su bile odlične. Neke bolje, neke lošije, tako da i neke su dobile nagrade, neke su ostale bez nagrada i za sledeće takmičenje sigurno će biti bolje. Mi smo odlučili da, pošto su stalno bile izvrsne pitije, da dodelimo dve specijalne nagrade koje nisu do sada bile i to bi bila prva nagrada, specijalna nagrada, iako su pitije bile van konkurencije, za pitije van konkurencije za gospodina Žuleta, a nagrada je jedno polovno vino. Pored toga, zbog načina pripremanja pihtija u Veslomcu, gospodin Žule je nominovan da dobije jedna kola. Fijake. Tako da molim gospodina Žuleta da dođe i njemu će lično njegova supruga uručiti nagradu. To je korumpiranost. Je, je, Žule, Olja ćeš morati sam da nabaviš. Konja već ima, tako da... Ja se zahvaljam gospodinu Žuletu. Ovo je poklon od srca i duše, iz radionice Moj domoga od gospodina Bače. Ja mislim da su stvarno izvanredno, tu je puno truda bilo i stvarno su mnogo lepe. Mali konj, suki, nabavite napravo. To nije problem. Još jednu specijalnu nagradu Živi dodeljuje za pitije koje se zovu Preko oranja. To je jedan polovan vita sok. Molim gospodina Branu. U stvari, taj vita sok je i nestao sad. Tako je popis neka. Ali neka nađe neki na stolu pa... A, vrlo sam ganu za taj sok. Vrlo sam ganu. A gdje je sok? Evo ga sok.
A? Evo, mama će a, sad od žiza biti, žira će da vam da. Ja ti da ja povraćam, vjerujem. Da ti izljubi. E, hvala najlepše, hvala. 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 Ovo tako divno piše, sve to da se odmah popije. To ja malo da da, malo da sačuva. Ostavi za dobro. Ja nisam u čelo poljubio. Treću za pitije koje se zovu Mile i Goca. Guše pitije. Žir je ovdje donio odluku sa dva glasa. Gospodja Žiža nije smjela da ga uhvati. Guštera je. Tako da njen glas je... Boga, Mileta. Pa, Guštera, Mileta. Ne znam, šta je bilo. A ne, ako da je rekla Guštera. Molim da... Sveta nagrada... Sveta nagrada je Šešir i molim gospodina Branu Pavkovića iz regionice njegovog njegovoga i mojeg domoga. Samo da ti vidim broj. Bravo, bacimo ga doma. Da je prigodan poklon, treći meč. Dok se ne potepa ga. Ja ga i ja da mu ga napijem. Vratiti se. U klub Tehnokemije dodeluje dodatnu nagradu za treće mesto. Drugu nagradu. Dobar šešir. Drugu nagradu. E, Lepa Jela, propazna. Molimo. Druga nagrada za gospodin Jelu je patka od gospodina Miloša Nikole. Pardon, patka za svaki dan. Kako se upotrebljava? Bako dala, bako bako. Imam 366. Svaki da. Ja sam se iznenadila, jeste da je malo jači vetar. Ali ipak sam uspela do druge nagrade. Ipak se osvojim i domani se patku tu, tako da... Bravo! I još jedan prirodni pokan od kluba Tehnokemije. Ja mislim da ste svi sad nestrpili za prvu nagradu. Prva nagrada je dodeljena jednoglasno. A dodeljena je za piktije koje se zovu... Zagorele. Ala Moki. Zdravko Janko! Najbolje se da to je od 9 grafika Kanteva. Nemoj da patiš. Hvala. Puno hvala. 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 Tako je ti nagradu dobija od kluba Tehnokemije. Gotovo je. Ima vremena, još jedna nagrada. Onda se vraća. Specijalna nagrada, posebna nagrada, prestižna nagrada, tenjer nagrada. Za tenjer piktije nagradu je dobio kum Višnja. Nagradu će uručiti gospodin Brana Pavković.
samo učiti. I to može puto. Svako dobro. Čim si došao iz Kovina, odmah mi ti uvalimo. Molim ti, otpakuj ovo da se vidi, nemoj, nema tajne, nema prevare. Svi ste i potencijali moji gosti. I sa malo, ideš da vežbaš. Kaže, ove godine traže ove robote. Ja napravim što je katastrofa. Ja ću sa Penjer samo da čestitam u ime. Evo još je nam nagrade. Radiš ti sad znao šta je Penjer i tako dalje. Imate lepu čašu, da još to meni bi ovako rekao, odlično, da presim i da ubaci sve stvari unutra, sve što je. Kesi nema ništa. Ima, ima! Ošte imate i svoje zadnje specijalno. Zadnje mesto, evo, osobno. Nije zadnje mesto. To je Penjer mesto, jebore. Izvinite, ima Pinkija koje nisu dobili nikakvu nagradu. Super, lepo, pogamira. Kako je živi na petu, jedan će godine pravene. Znači, ima i posmojni. Ja mislim da smo sa ovim završili. Ovo je deo ovde. Ja mislim da će muzika sada sa ovaj... Ne, pardon, izvinjam se, po jednom dogovoru posebno i na mojom odlu, gospodin Žule. I malo vare se velike... Gospod Bate je poželeo da mu kažem neki vojvođanski monolog, pa reći ću nešto što većina od vas je to možda i čuo. Pera Pavlo znam da sigurno nije čuo i ja ga molim da stane ovde iza mene, a bit će to jedan monolog koji je vezan za seksualno obrazovanje iz moga zavičaja. Hoćete biti ljubazni, gospodine Pero? Radi se o jednom potpuno seksualno neobrazovanom momku koji je napunio već 18 godina, a misli je umrijeće, a vidjet je neće. Evo ovako to ide, sad znate šta? Šta sam teo da vam kažem? Znate, krenuo ja u školu, a učiteljica mi bila neka Rospija, neka Ljubica Perićova, rodom iz Čuruga. Kad je ona mene vidio ovako velikog i debelog, ona mene metila da sedim ja u zadnju klupu, jer veš kad ja sedio i malo, pa ona mene pita, ajde kaže, pile moja, da čujemo šta ti znaš. Sad ja sam divanio, dok sam divanio, jer veš kad ne možeš ti sve ni znati. I mal, pa ja ne znam. Ne zna cijelo razreda, jebeš ga, sa mene pita. I da vidiš ti ja najglupaniji. E sad, da sam ja nju nešto opcovo i sam nešto drugo zaspro, ja ponavljam. Prvi put prvi razred, pa drugi put prvi razred, pa treći put prvi razred. Pa kad sam četvrti put ponavljao prvi razred, stigao mi poziv za vojsku. E sad, što me nisu hteli u vojsku, ženske tumači tu da nisam zone stvari. A kako ja tumačim, bolje biti dobro obešen nego loše oženjen. I nije istina da velikom čovjeku treba i velika žena, a dobre su i dve manje. Sam je bežka, mene mi jedna neće. Hoće ova komšinica Angelina, znaš? Andja, zamučio si ja, ona kad je mene vidjela, znaš, ona šumangele pa će da prebegne na drugu stranu pred njim kapidžik, pa zapjela u flaster, pa se brečila od zemlju, suknja je se zadigla, a ja upilio. Joj, kod nje sve na svom mestu. I ruka, i nog, i od napred, i od... Zabrekla Bog je jedno, komadi govišnice. Ne daj Bože da ta uzme lufta, ej! Ne daj Bože da ona kine! To bi se ovak šlupi iz dumaka na nje. A imala je Aljinu, znaš, bilo u gruntu Pirgasta, pa Aljina bilo ovako trukovane neke, kao
grančice, pa na grančici tičica, pa sta tičica peva joj odi meni. Sad ja uključen kod nas u dvorište, mi smo komši, između placa nam bila taraba, a ja metio oko na rošu, na tu tarabu, čuar bio jebeška, kad evo anđe, drma se ko čamči na natamišu, oš levoš desno. Sad, zna ona da ja nju gledim, jer će biti da ne zna, pa se ona sagleda, zaveže fuseklju i čeljadi moja, da prostite, natrčila se na moju stranu. Sve predavno, ma daleko od mene. Pa se ona, znaš, sad, što da vam kažem, mislim, takvu žensku tući, to je kao kad tučeš punđak brašna. Ono što je lepo, što je fino, to iziđe napolje. Ono što ne valja, jebeš ga, to ostane unutri. Sve mi ta anđa liči na onu Maru iz Topara. Hoćete koji se piro ovdje da stanete, pa ćemo mi da vam otpevamo za tu Maru kako je bilo sa tom Maru. Falila se iz Topara Mara, falila se ista para mara, da joj nema u jebanju para, da joj nema u jebanju para. Tada čuo iz Čuruga Paja, tada čuo iz Čuruga Paja, turio joj onu stvar do jaja, turio joj onu stvar do jaja. Ajde Maro da ti Paja sudi, da ti sudi s ovi dupli mudi, da ti sudi s ovi dupli mudi. Prde Mara ko kobila stara, prde Mara ko kobila stara, pa istera vrata iz duvara, pa istera vrata iz duvara. Prepela se Mara na banderu, prepela se Mara na banderu, češe picu od trofaznu žicu, češe picu od trofaznu žicu. Sad pojavaš. Imam kitu ko niko u ritu, imam kitu ko niko u ritu, s njome žene razvijaju pitu, s njome žene razvijaju pitu. Eto, toliko od mene. Hvala vam, živi zdravu veselju. Svi što se najviše radi. Ej, ja vam. Ali pita! A sada tamburaši i malo da igramo okretne igre. Hvala vam ti dobro. A se Yeah.
Draga. Odlučio je da dodeli jednu specijalnu nagradu. Nije sen! Moja je! Otcu! Specijalna nagrada namenjena je damama i oni su, ili mi smo to proglasili za kraljicu večeri, ili za najlepšu damu, ili najveseliju damu. I evo, ja ću predstavniku, mom kolegi, stvarno bajpas, inače, paso je za male, prepustiti reč. Ovaj prije ovakva panela, želim sve najljepši i preko ugodan boravak u našem objektu. Znači, naše osobe i ja želim da se dalje družimo, ovih godina i u buduće. Nekad smo mi mladi u objektu, ali smo, imamo sjedeć posao i tako dalje, ali sve ćemo to odraditi, moj druga Steva i ja, tako da ću sve završiti. Za sada, sve dame su prošle takmičenje, dobili su nagrade, ali eto, neko mora bude prvi. Za sada smo odlučili, ne znamo ni ime, ni prezime, ali smo dali gospođa, stvarno ne znam, pored muzičara sa gitarom u ovom lepom ovoj jaknici, belom, to kaže tako, žučkastom. Ja stvarno ne znam ime i prezime, ali ovo ću da Thank you.
svako da će. Da se svi zađi iz svoje čaše, zađi iz svoje duše, možu da te Thank you.
Thank you.
Ovo su četiri šešire. Ja sam dobro sa 20 tekuća.